Neko nas prati. Nešto se stalno čuje, djepek. Ja sam ceo auto izgleda zezno. Tako da ću morati izgleda peđi novi auto da kupim. Danas menjam auto sa svojim mlađim bratom. O, može, ta šklopaciju. Tako da ću ja voziti Mitsubishi Jeep. A ja ću da vozim ovu šklopaciju od 50 konja. Kakve 50 konja? Biće i 51 kad ti uđeš. U komentarima napišite da li je bolji Mitsubishi Jeepčina ili ovaj Audi od 50 konja. A kako se otključava ovo? To nije za penzo se, alo bre. Ovako, stisneš dugme. A, i taj auto ima tako to, je. Pa nisam znao. Pogledajte koliki retrovizor ima. A nema ono elektronsko, kao da se on sam? Ima elektronsko. Gde ima, kako onda može ovako? Slušaj, slušaj. Piiip! Evo ga. Aj, beži ovde, odavde. Samo ću da kažem, jednom sam otkrio čoveku retrovizor svojim retrovizorom. Mene zanima šta si ti radio svojim autom? Šta je ovo? Uzao sam, malo sam driftovo, iskreno da vam kažem. Malo vozim pod gasom, mene loži ta brzina kada driftam. S 50 konja driftovo, ovo nisam još vidio. I što je mašina? Moće da pukne ako udari malo jače. Šuplje, buraz, šta je? Šuplje? Au, znaš ti koliko je motor? Gde je motor? Pa nije to motor, to je auto. Beži, čuješ konje unutra? Jel čuješ konje unutra? Aj, beži. Mitsubishi ima 150 konja. Sedi u autu, idi. Ima 150 konja, gled na što liči, ajde. Vi, kako je lepota, lepota. Ajde, ajde, idi. Nije se ni video kako brzo ode. To je startan auto. Ljudi, mnogo je čudno što je automatik. Ja stalno kad, evo, kad menjam brzinu... Jako... Au, brate. Ja ću zaznuti kola skroz. Znači, gaz dajem, to je desno. Tako i kod mene u Mitsubishiju. Sad, ovo je kvačilo. Nema kvačilo! Opet sam se zbunio, ljudi. Neću da puno vozim brzo. Jao, aca, ako sazna. Ljudi, ja ne znam da smijem ovde da vozim, pošto nije moj auto, nije uređen put. Ma šta me briga? O, ljudi asfaltiraju! Ovde ne smije da se ide, bre. A ja idem ovde. Ja ne znam kako vozi ovakav auto. Zato ćemo ići sad malo da ga operemo. I da ga dovedem malo u red, neću da mi se ljudi smeju po putu. Šta ću ja da radim s ovom ovde mrcinom, buraz, gle koliki auto. Brate, ja ne znam da vozim onoj mali Audi A3, a gledajte koliki je ovo. Inače, prvo, nisam navikao na džipa. Drugo, ovo je manuelan auto, naš je automatik, tako da ovde moram da menjam brzine. Brate, mili, smrdi znoj neki unutra. Tačno se vidi da ga Peđa vozi. On se ne kupa, ljudi, to sam provalio. Kako ružan, gledajte, nekvalitetan auto. Gle, ovo će sve da pukne. Ne daj Bože da negde zamahnem rukom, odvalit ću ga celog. Biće mi teško samo zato što je manuelan. Gledajte ovo kvačilo. Koji još auto ima kvačilo? Ali pogotovo ove brzine. Ali sviđa mi se zato što ima veliku multimediju. Stigli smo da dovedemo auto u red, pošto Novki očigledno ne vodi računa o njemu. Stavit ćemo 4 evra da uzemo što više žetona, jer videli ste sami koliko je prljav auto. Kako ovo da stavim, bro? Aha, evo. A u sve pare sam dao. Pogledajte, smajli žetone. Sad će auto da se smije ili moj novčanik možda čak. Ljudi, najteže izlaženje iz ovog auta. Bukvalno kao da izlazim iz kontejnera. Mislim, nije bukvalno, ovo jeste kontejner. Nakon 15 minuta uspeo sam da okrenem auto i konačno možemo izaći iz dvorišta. Ja ne znam kako ću ovo da vozim. Prvo, uvek se vežete. Gledajte ovo ručno, šta je ovo, brate? Znate koliko puta sam vozio ovaj auto sa podignutom ručom? Ja mislim da ona ni ne služi ničemu. Au, brate, ovo je mrcina od auta, pa ja nemam šanse da izađem iz dvorišta. Gledajte koliko imam prostora. Plus, ne vidim ništa. Gledajte, čovjek ne održava auto. Sve je prljavo. Ja ne znam šta je ovo bilo, brate. Gledajte, ništa nije kako treba. Prljavštine, nenormalno. Da ću izaći. Gle, volan, brate, nikad teži. Ne bih dao za ovaj auto da mi plate da ga vozim. Gle, ima električno, ko bi rekao? U ovakvom kršu nešto je električno. Kad promenim brzinu, kao da mi pukne ruka. Inače, ovo što pišti, to znači da se kamerman nije vezao. Šmigo. Dobro, mislila sam da nećeš da primetiš. Brate, ja sam mislio džip možda ide preko rupa normalno, ono ne ide ništa. Što se ovako čuje? Ne može brže od ovoga da ide! Ja, ovaj auto je manuelac, ljudi, on ima brzine. Ja sam to totalno zaboravio. Gledajte gde je čovjek parkirao auto. Još ovaj iz Kragujevca, ovo tvoj neki Šmigo. Čekaj, čekaj, čekaj! Nije ovo neki tvoj švaler. Prvo i osnovno, moramo da operemo auto. Znači, auto je katastrofalno prljav, tako da vozimo ga da ga operemo. I to ću ga vozim negde gde je najjeftinije, brate. Neću trošim pare na ovaj auto. Nije ovo Audi. Audi je zaslužio svaki dinar da se potroši na njemu. U, ljudi, idemo čak 70! Pa ovo je neverovatno. Ej, evo je perionica! I evo ga pere se neki Audi. Ovde ulećemo naš čipić da operemo. Ja nemam gde da ga operem. Au, brate.
Vraća se unazad. Gle, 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 on ima kameru. Po njemu je onda lagano. Samo što iza mene nema apsolutno ništa na kameri, a pišti auto. A šta je ovo ovde, Šmigo? Ja prošao praznu perionicu. To je to. A jok, brate, ovo treba 100 godina da bi ja izašao iz auta. Idemo jedan da stavimo žeton. Da li vosak da ga voskira malo, a? Evo, pranje ćemo družiti. Gdje četko? A perem auto moj. Evo ga, evo ga. O, šta si izmerio? Ljudi, auto je previše prljav, pogledajte ovo. Ali ovde nema pene, ovde samo voda. A joj, pogledajte točkove. Ovaj auto nije pran od kako je izašao iz fabrike. Gotovo, to je to. Mislim da sam ga oprao odlično, pogledajte ljudi. Jezda se blato spušta sve. Ja sam zaboravio staklo dobro. Idem da stavim još jedan žeton da ga isperem lepo, jer znam da će novke moje da opere onako fantastično, tako da ću se ja potruditi da njegov sredim lepo. Okej, okay, jedan žeton 140 sekundi, realno za Mitsubishi ne treba više od jednog žetona, jeste Jeep. A gledajte sad kako se opere. Evo da se prekrstim i levom i desnom likom. A ljudi, ja da platim i likuša uđe ispred, tako nam se stalno dešava, brate, ne mare ljudi. Znači, cilj je da auto operemo za 140 sekundi, odnosno sa jednim žetonom samo. E, pa čekaj, braj. Šta je ovo? Ovdje ima dve puške. Koju trebam ja da iskoristim? Ništa, uključio sam. Sam ja zatvorio prozor, brat. Ovo je nemoguće, ljudi. Bukvalno je nemoguće. To je to, ljudi. Gledajte koliko sam ga oprao lepo. Brate, mili, uhvati me crevo za malo da umrem ovdje. Au! Pa dobro sam ja njega oprao sa jednim žetonom. Ja Audi operem sa jednim žetonom, to je samo ovo je mrcina, brate, ja, ruke me zabolele. I šta sad ovako da vozimo? Pa da. E, gle sad ovo. Sve ima da skine. Volim život skup. Bravo, sreća se upenio. Postao ću Sunder Bob. Konačno da ima nešto prljavije od Novkitove sobe. A to je njegov auto. Eto je to. Sad, još jedan žeton. Da se znam ko poštuje brata. Da ga lepo operemo, da ništa ne ostaje. Sad ću da ga voskira malo. Alo, gle kako sam ga navoskog, ne pada voda na stakle, gle. Ovdje je najvažniji deo jer i sami znate da je bio prljav previše. Ljudi, malo ću da mu stavim ovog voska da se ne skuplja voda na njega. Krenula pena da ide. Pa je dobro je opra, a? Iskreno. Gle na što liči, sve belo po njemu. Dobro, ovo sa staklevom ćemo da skinemo sa brisačima i to je to ovako nek ostane bukvalno. Ajmo. Ne kočnicu da stiskaš. E, u prvoj brzini smo, spuštamo. I sada osnovno pravilo, gledajte, ako ne isperete auto, op, op. I to je to, sad sve vidite i samo krenete. U, ne vidim ništa pozadi, brate. Upropastio sam auto totalno. Šta je briga, jedan žeton. Neću trošim pare, bre. Kako sam ga sredio, sad i liči na automobil, a ne na traktor. Dođu vamo, pogledaj od pozadi. Nigde nema prljaštine. Pogledajte, brisači rade, sve je čisto, možemo da nastavimo dalje sa vožnjom automobila. Auto kreće sport mod, iako ima 35 konja, ali kreće brzo. Ja ne znam gde sam došao u ove kratke ulice sa ovolikim autom. Gledajte ovo, barem je Jeep, to mi se sviđa. Prebaci u drugu, uvek zaboravim, brate. I ležeći policajac i sve živo, brate. Gledaj ovo, brate mili, treći. Ne, neće mi stane, brate. Kaka budala? Šta radi bre ovaj čovjek bre? Ajde više brate, što mi se sad... Ajde, o, i ovi što čekaju, boli me bre uo. Kakav majmun, za malo da se slupamo. Možda sam ja čak imao stop znak, ali nema veze. Ali on je kriv u ovom slučaju. Pa ne znam, Manuelca da vozim bre, šta vam je ljudi svi brate. Svi mi sviraju bre. Kao da sam ja kriv što ne znam da vozim. A mogli smo da napravimo ljudi sudar sa Novketom i plus da se sudarimo sa još jednim čovekom. Ovo je neverovatno. Ja ću sada ga jurim, jel ne može ovo da radi? Jo, gde sam ja zašao ovo, u kojem sam ja kraju? Ja idem po planinama brate. A dobar je ovaj auto, vuče ga brate, ali bolje Audi. Ili kako vozi? Stani sad, ajde, malo pre, za malo da napravimo sudar, sad neće da stane da se izvini uopšte. Ja mislim da je Mitsubishi brži, znači ne mogu da ga sustignem. Ova krlja jedva ide, ljudi. On upalio migavac. Na Mitsubishiju se ne pali migavac nikad. Kako ide dobro? Zove me. Alo, što vozi on tako? Što? Šta što bre, za malo se slupamo. Gde bre da se slupaš bre? Šta bre, gde da se slupam, stao na sred puta, ne znam da ubacu u prvu brzinu. Ti si sad ovo video! Au bre. Prekinuo je poziv. Ništa ljudi, ja ću morati da reagujem drugačije. Izlazi. Mene je izgleda Peđa video na onoj raskrsnici kada mi se auto zaustavi. Jao, blama, brate, ispaću da ne znam da vozim još da... Ti to?
Šta? Šta kako voziš to bre, što staješ onako na sred puta? Znači, posle tebe se mogu se slupam sa ljudima zato što staješ onako. Ajde, Peđa, idi. Ovo sramota bre. Kako se zaključava ovaj auto? To se ne zaključava, to niko ne krade. To je to, zaključao sam ga. Čulo se zaključavanje jače nego bilo šta. Vidi ovo, gume 78-ica. Debele, brate, mili, kao ovaj Audi. Gle, ovaj Audi se ne vidi. Gde je ovaj auto? Ja ga ne vidim. Gde? Kako da onesposobite vozača? Ne čujem te zato što ima dobru izolaciju. Ne grebe gume, bre, odošli mi gume, 150.000 evra. Ovo ne zna da vozi, ljudi. Ovo nije za penzionere. To si ostavio auto na sred puta. Pa ne vidi se svakako. Alo, bre, gle, onde ode, ljudi. Pogledajte. Pa da, ja ne vidim ovaj retrovizor, on je meni ispustio lik retrovizor. E, a ja imam kameru, ja sam zaboravio da imam kameru. Ja ću najverovatnije da platim instruktora da ovaj opet ide na polaganje. On je pola sata parkirao auto. Došao sam malo kući da se smirim, od odigram malo igrice, pustite vi mene ovih automobila. Gledaj, on ostavi auto na sred ulice. Majmune, idi radi svoj posao. Ti trebaš 24 sata da budeš u onom autu, ajde, vidimo se. Ćao. Au, brate. Ono, on treba da bude, a ja došao kući da blame, jer ne mogu da vozim. Da se ne bi samo vozili, ja ću da idem da nađem neki kafić i da parkiram mašinu ispred da svi vide da vozim Audija. Stigli smo kod kafića, ali ne znam kako da ga parkiram, jer od ovog kombija se ništa ne vidi. Dobro, sad se vidi kafić. Možemo da idemo. Ja ću ovdje da ga sad parkiram. Pošto je ovo džip, ovo može da ide i preko ovog trotoara. Gledajte ovo, opa, opa. A sa Audijem ovo ne bi mogli da uradite. Moramo da upalimo klimu. Znači, znate koliko je vruće? U kolima ima 40 stepeni. Ovo je automatski. I da bude 17 stepeni. A, konačno, ljudi. Znate koliko je vruće? Ja u duksu. Znaš šta bi bilo dobro? Da odemo da kupimo ono da me snima odavde kamera. A ne da me ti snimaš, nego hoću da zalepim. Ajmo, idemo to da kupimo. Evo ga parking! A ne mogu, ovo je paralelno, ja ne znam paralelno ni sa svojim autom da parkiram. Evo ga parking. Jes da ću da zauzem 5 parking mesta, ali nema veze. Ovo nam je bukvalno trebalo, jedva smo nabavili. Gle, cela kutija uništena, ali sada ćemo to staviti na kola, imat ćemo mnogo bolji kadar. Evo ga to, tu su računi, tu je ova kutija, tu je ovaj papir i njega ćemo bacimo tu. Brate, zamisli sad da idem do kante za smeće, brate, pa ne bi išao u životu. Ali, sada je fora da ja ovdje negdje setupam svoj, kako sad ovo? Evo ga, evo ga, evo ga. I sada trebamo ovako da stavimo telefon, ovdje ovako. E, to je to. Odličan kadar, brate, gledaj ovo. Pa spusti se dole, gledaj. E, to je to, brate. Ovo je kadar koji meni treba sve vreme, a ne ovaj ovde. Šta je ovo ovde? Gle ovo, Peđa izbacio story kako vozi Audija. Pa mene bi bilo sramota sad da slikam da se vozim u auto. Tako da ja neću izbaciti story. Ajdem u neki kafić, brate, ne mogu. Vruće mi je, kuvam se, a mrzi me da idem tamo da parkiram ispred kafića ovakav auto još da me vide da ne znam da vozim. Bolje da idem peške, brate, do kafića da misle ljudi da sam došao peške nego da misle da ne znam da vozim. Kako je lepo malo prošetati se lep dane, tako Šmigo? Nemo, šta? Nemoj, brate. Vidiš, ona se ljuti što šetamo 500 metara. Pa kako da se ne ljutim? O, ne znam da parkiram, bre, vidiš. A neće da me gleda niko. Smalo mi je kosa ovdje i sad će sve od vetra da mi se upropasti. Nema parking, bolje tamo. Pa ima, ima. Ja, da mi se ljudi smeju, neću. Video 24 sata, marš. Eto, vidite kakva je ona prema meni. Odvratno, odvratno. Morao sam da joj kupim najlepšu kafu u kafiću kako bi se odljutila. A sebi sam uzao ovu najobičniju. I sad se razmišljam kako to da platim. Pijemo kafu, a tu je naš auto. Gorka je, moramo malo da je pošećerimo, a Jan ćemo da ostavimo da u Audija napravimo neku kaficu. Sad da ga nagarim, vidim koliko može ide od 50 do 100. Eno ih oni! Oni imaju auto, oni idu peške, ljudi, ja ne mogu da verujem, a teo sam taman da ga nagazim, Mićko. Sad je možda čak i novke napali, zašto i ne idu kolima? Možda se nešto desilo sa autom, daj mi telefon. Molim. A čekaj, zašto vidite peške? Zato što je tvoj brat mi nije dozvolio. Rekao je, ja ne znam ovo da vozim i parkirao tamo negde 5 km odavde. I onda ste stali da čekate autobus, a i drhtite. Vi niste normalni, složno. Ma Peđa, pusti me, molim te, znači... E, Sajka, slušaj ovo. Ljudi, ovo je bio najjači prekid razgovora u istoriji. Šta je bilo, Šmigo? Ništa, ništa, sve samo. Eto. I što više peške kad možemo autobusom jednu stanicu. Eno ga auto tamo parkira. Ja Peđa i Mićko, šta misliš? 100%. I ajmo da nastavimo vožnju sa ovom kršinom. Ja možemo? Hvala komšija. Hvala Zoki. Sad ćemo da testiramo da li devojke vole dobra kola. Ćao! Mislim da nisu zvratile, ćao. Došli smo nešto da jedemo i moj auto stoji ovdje. Eno ih oni u autu!
Vezao sam se, ljudi, trebamo krenuti. Gleog! On je stao, ja ne mogu da izađem od njega. Šta ti je, bre, majmune jedan? E, vi znaš tu ljudi stavili stolicu da ne parkiraš tu? Ja, ljudi, stiskam ko... Prvo nisam ključ... Nisam ključ ubacio, auto kreće. Ručna podignuta, sve kako treba i auto kreće. Lega, opet, ja ne znam, opet ja ovim... Ja kako da krenem, ti si tu? Ja došao da jedem, ti si tu? Zvaš se upalio klimu, troši 58 litera. Ja sam tek auto u rezervi. Možda sipaš barem gorivo. Sipat ću, ajde, pa kasnije, Peđa. Stvarno je auto u rezervi, on sada zna da mi nismo napunili gorivo, brate. Moram da idem da napunim, ne vredi. Pa, ja ću ja da upalim auto? Pa ja hoću da on ide, a da nije upaljen. Pišti, a nema ništa! Ljudi, sad ću vam pokažem primjer dobrog automobila. Ovo je dobar auto ovde. A ne ovo što ja vozim. Otišli su. Sad imam jedan plan, idemo u pekaru da jedemo nešto. Da kupimo da jedemo. Ma pustite vi benzin, napunit ću ga ja kasnije, idemo mi nešto da jedemo, da se mi napunimo, a pusti, kola će se napuniti, iako su u rezervi, šta ima veze bre, pa ovaj auto u rezervi možda ide 300 km. Gle ovo, ja kako krenem da zaobilazim aute, tako automobili krenu napred. Vide da ja vozim, to je problem. Jao, kako ću sad da jedem pljeskavicu, brate, znate, najbolju pljeskavicu koja postoji na svetu. Došli smo u pekaru, sad ćemo da kupimo nešto što se najviše mrvi, jel imate nešto što se baš mrvi? Se najviše mrvi? Da. Pogačic, može dve pogačice. Ajmo da provamo da vidimo kako ovo mrvi i da vidite šta ću sve da uradim. Kamerman, ćeš ti malo? A zašto sam uzao nešto što puno mrvi? Stavit ćemo to dole da uvijem. Bacio sam na patosnicu. Ispalo je. Ovo uopšte ne mrvi. Da li ovo da uradim? Da testiram da li mrvi. Au, brate. Neće nuke ubiti. Ne, sorry. Morao sam da testiram da li dovoljno mrvi jer sam rekao ženi da mi da nešto što baš mrvi. Ovo možda nije ovo. Predržat ću ti to. Hvala. Očisti ruke. Normalno. Evo ti nastavi da jedeš. Mislim da je vreme da se očistim. Pogledajte ovo, šta sam uradio. Ljudi, pogledajte. Zovemo Novketa i da mu damo izazov, samo da ima da se javi. Da li će se javiti, to je pitanje. Halo! Slušaj! Šta me zoveš, bre? Ti idem da jedem, pusti me! Ajde, nema jedenje, nego da uradiš izazov koji ti dajem. Kako je sad izazov? Slušaj ovako, na parkingu mora da parkiraš vertikalno. Vertikalno parkiranje? Pa šta da stanem na krovu? Slušaj, unazad, vertikalno. Razumeš? Paralelno parkiranje. Dobro, vertikalno, paralelno, to je isto. Ne može da bude isto vertikalno to znači da moram na krov da ga stavim. Dobro, ajde, parkirat ću, jao. Evo ga, imam za paralelno, imam. Imaš vrijeme, 3 minuta da to uradiš. Pa evo, uradit ću odmah. Ajde, evo, ajde. Najteže nešto u mom životu. Treba paralelno da parkiram. Ali, barem sam našao dobar parking, tako da neću da zeznem. Jao, auto me čeka iza. Jesam uspeo? Yes. Ja se bukvalno tresem, ovo je nešto najgore što može čoveku da se zadesi. Paralelno da parkira. Ko još paralelno parkira? Ja kad tražim parking, ja tražim gde nije paralelno gde mogu da parkira. Lagani izazov, lagani. Ajde, upadaj. Idemo da jedemo sada, ne mogu da čekam. Hoću da jedem, pustite me izazov, ajde. U stvari, parkirali smo, pa da idemo da jedemo. E, Peđa, sledeći put mi daj neki teži izazov, brate, ovo sam uradio za 10 sekundi. Da. Ajde da vidim kako ti parkiraš paralelno. Ne znam šta znači paralelno parkiranje. Ajde, čujemo se, parkiraj paralelno. Evo ljudi, uzeli smo klopu, ipak nisu pljeskavice, ali... Čekam da jedem. Ne, jer bi ti jela u svom autu tako? Pa ne bih. Pa onda izlazi napolje. Besprnje, ajde da izađemo ispred da jedemo. Glupo, brate, da dole prospemo sve, posle će nas da krive uvek za sve. Daj, brate, stojim i jedem, na što ovo liči? Neću, brate, ja ću da uđem unutra, sad ne mogu. Nemoj više da jedeš u autu, ko još jede u autu, brate? Jedem. Dobio sam predobru pastu, ti? Ja sam dobila super pastu, ali i meso da jedem. Pa šta ti fali bre, stoj, pojedi to i idemo ne dalje. Ne mogu da te gledam, odu tamo na gepe. Novke je meni zadao da ja parkiram paralelno. Paralelno? Kako to izgleda paralelno parkiranje? Ja to nisam radio u autoškoli. Ja mislim da ovo paralelno parkiranje kad se ovako parkiraš. On je meni dao koliko vremena? Nula, a? Nula vremena. Ubacit u AirDrive? Nešto se stalno čuje gepek. E, pogledajte se da? Ja ne znam da parkiram bre, to je to. Ovo je paralelno parkiranje. Ajmo da vidimo šta se to nalazi na ovoj prelepoj navigaciji, iako ja imam bolju. Imamo neki sound car radio i pogledajte kako se menjaju neke boje.
E, ništa, ući ćemo, car, back, šta, please switch on di... Aha, moramo da upalimo auto. Ljudi, imamo dinamik! Čekaj, dinamik, komfort, komfort, to znači kao da idem komfortno. A dinamik, to je dinamično, to je vjerojatno brza. Ništa, izlazimo odavde. A ne, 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 prvo ćemo staviti dinamik i ostavit ćemo tako da Novke malo vozi brže, jer ovaj auto onako ne može da ide brzo. Imamo ovdje neku mediju, to je za muziku, to ćemo da izađemo, sound, radio, ništa interesantno. Sad imamo kakve su felne... Kako da sam izašao iz kombija. Nešto što mi se najmanje sviđa jesu ove felne. Pogledajte. Zamislite, vozite auto nov i imate felne koje košte 300 dinara. E, i moramo da provjerimo šta se to nalazi u gepeku. Nešto se prevrtalo. Znači, neki pacovi. Šta je bro? Babuška. Je to babuška? Ovo je snajka donela iz njegovog rodnog kraja, 100%. Zašto nose babušku u autu? Stolčarka čizme. Ne razumem, nema pojente. Hajde provam, možda su ovo čizme za vožnju. Ja ne verujem, ja ovo prvi put vidim, ovo je nevjerovatno. Pogledajte, felne 100 dinara. Mogli su malo više daju keša za auto. Znači, moj Mitsubishi je fenomen za ovo. Da testiram gumu, da li možda pukne, a? Ćao. Au, možda će me čak neko prijaviti. Idemo odavde. Najeli smo se, samo stvarno me boli stomak jer smo stajali i jeli smo sve vreme, ali barem je auto čist. Ono što ja nisam uopšte probao od kad smo pustili ovaj auto, ja nisam video ovu multimediju kakva je. Ona mi prikazuje i kameru i sve živo. Gledajte ovo, kakav je ovo BMW, ljudi. Po ovoj Mitsubishi, kakav BMW. Hajde vidimo šta se ima u ovoj multimediji. Kao što vidite, ovdje imaju mape, radi mapa. Kako dobra mapa, gle ovo loading. Za razliku od naše multimedije, ova multimedija koči. Naša, brate, sve ide glatko. Jezda, mi nemamo pola stvari, ali dobro. Gle, ima YouTube! Ni YouTube, nego videi. Pustila mi se neka pesma. To nećemo copyright. Šta je ovo? Ima igrice! Gle. Ovo stvarno radi, brate! Pa ova multimedija je jedino što valja u njegove kola. Gle ovo, opa! Znate šta bi mogao da vidim? Da li ima YouTube? YouTube! Ali nemamo internet. Teo sam da pustim svoj video, nema veze. Ali, vi svakako gledate video i ja se nadam da ste subscribe-ovani na kanal. Ljudi, upali smo debelo u rezervu, tako da sada moram da odem da napunim gorivo. Ne znam šta mi lupa ovo u gepek, brate, nešto lupa sve vreme. Brate, kao da prevozim čoveka u gepeku. Čekaj, sve opali sva četiri, brate, ja moram da vidim šta je to. Šta je ovo? Kak se ovo kutije, brate, ode? On gajbe lik vozi. I ovo su još ženski roleri. Šta on radi sa ženskim rolerima? Pišite u komentarima šta mislite, jel on ima neku devojku koja se vozi rolerima pored njega. I gledajte vodo, stojim u voda ovde. Ja vidim nešto lupa sve vreme, Bože me sačuva. Jedina stvar koja je na ovom autu lepša od našeg auta jesu ove felne, brate. Naš auto ima stvarno ružne felne koje ćemo da mu zamenimo. Ove su super. Imamo također izazov da vozimo auto unazad, tako da ajmo da vidimo kako ovaj auto ide unazad. Neko nas prati. Znači, neko nas je pratio do malo pre neka deca. Puli na retrovizor. Možda se čak ja vidim. Oceni moj auto od 1 do 10. Yes, 100. 100, znači, mora se pomerim, idu neka kola. Ćao! Ja vozim, ljudi, i samo odjednom random nas prati neko. Veži se, kamerman, moramo da bežimo odavde, stali smo na baš neprikladno mesto. Reci, brate. Evo ti 50 dinara. Nemoj, šta će mi pare? Meni ne treba. Pa ja bi dao da vozim ovaj auto, ja bi dao nekome pare, iskreno. Nemoj pare, ne treba mi. Kakav je auto, iskreno? Moj čale kupo što pristim. Bolje da ne kupi ovaj auto. Hajde imamo, kako auto ide unazad. Ljudi prelaze ulicu, brate. Oni da znaju da ja vozim, bežali bi od mene. Ovaj auto je lagan za unazad, imam i kameru i sve. Ma ovo je easy, brate. Daj, vraćamo se u prvu. Da ostavimo kamermana, šta će nam ona? Hvali me uvoj za nju. Šalim se, sad će opet unazad odem po nju. Ja sam mislio da će ovaj izazov da bude težak, iskreno. A ono ništa. Ajde, upadaj. Hoćeš ti mene ajde da uzmeš? Šta ti? Ostala sam sama tamo. Šta da ćemo? Ćemo desno? Ajmo desno, ulica. Jel bitno je da poštujemo pravila zakona? Pravila zakona. Ljudi, neko me zove, samo da proverimo ko je Novke majmunčina. Moj brat najbolji. Halo? Peđa, gde si? Evo me u džepu. E, čuo sam da si slupo kola, brate. A, slupo sam malo, odvalio sam ja levi far. Ajde bre, tišina bre, znam ja da si dobar vozač, to je u mene u servisu, šali se. A šta si uradio sa autom, alo? Ništa bre, zezam te, slušaj ovako, imaš tajni zadatak između sedišta ona pregrada i moraš da ga ispuniš. Ajde, ćao! Au, ček, ispod kog sedišta je on rekao da je tajni zadatak? Sad ćemo pozvati opet tacu. E, ispod kakvog sedišta, nema ništa ispod sedišta. Kako bre, ispod sedišta, burac?
između sedišta imaš pregradu, ne budi glup, brate. Wow. To je za ruke, ovaj ne zna, znači ljudi, vidi se da... Brat na svetu koji postoji. Teo sam da mu prekinem, nisam uspio, on je meni prekinuo. To je verovatno ovde, opa, tajni zadatak, aj ući ću u auto, pošto napolju nije svež vazduh, a unutra jeste, ili Audi. Tajni zadatak, ajmo da imamo šta se ovde nalazi, opa, sipaj gorivo. Ja sam mislio da je kupoprodajni ugovor unutra, a ono da sipam gorivo, ja ne mogu da verujem. E, samo nemo koliko da sipamo gorivo, to je pitanje. Ovde ne piše ništa koliko da sipam, to znači da mogu sipam koliko ja hoću. Koliko da sipam, a? Za 5 evra, dovoljno. A sam mislio o meni sipa 50 evra. To će biti čak i plus za ovaj klip, ajmo napred. Nakon celodnevne vožnje, mislim da je vreme da sada natočimo, jer stvarno sam džubre da ne natočim gorivo, a dao sam njemu izazov da natoči. Tako da ćemo mi sada napuniti ovde, evo je pumpa. Aj, benzin nije skup, nema veze, a ova mrcina troši, tako da ću ja da sipam za 2000 dinara. Mislim da će to biti sasvim dovoljno. Čekaj, ubacimo prvu, oko nas nema. Kada se sipa benzin, uvek mora da se ugasi auto. Imam jedan mali problem. To je da ja ne znam ovo kako se otvara, brate. Ovo ne može da se otvori kao na mom. Gde bi trebalo da postoji neko dugme za otvaranje? Brate, ovo nije sigurno. Šmigo, gde da otvorimo ovo? Mene pitaš. Ovo ide na dizel, ne na benzin. Kako bre, na... Ja, on je pomešao sa svojim autom. Ja, ovo je budalo jedna. Sipao sam 2000 dinara benzina. A šta može mu bude? Šta može da mu bude? Aj, Peđa, nemoj da me smaraš, molim te, da li je dizel i benzin, kao da je bitno, čao. Bože me sačuvaj, kao da je bitno, brate, sipao sam 2000 dinara benzina, pominje mi neki, a trebao si dizel, kao da je bitno, a dizel skuplji, hoću malo sutra dizel da mu sipam. On je sipao benzin u dizel i kaže, ne može ništa da bude. On definitivno treba da ide kod psihijatra. Imamo mali problem, znači, izašao sam sa pumpe, krenuo je auto da nam štuca nenormalno, stao sam ovde i sad neće da upali, tako da ja ne znam šta da radim. Zaglavljeni smo u sred ničega, brate. Peđi, ne smem da kažem ni u ludilu, morat ću da zovem mehaničara svog i da oteram auto kod njega. Ja ne znam ni kako se ovo otvara i da otvorim, ja apsolutno ne znam ništa, brate. Gledaj ovo gde smo. Jo, brate moj. Evo, čitam šta se dešava ako sipate pogrešno gorivo u automobil, evo. Ako sipate benzin u dizel, to je to. Ja sam ceo auto izgleda zezno. Bukvalno mogu bacim auto ako ga budem vozio. Sva sreća, nismo puno vozili. Sad će dođe slep služba da nas odvezu tamo. Ne, znate koliko sam nervozan sad da isp... Brate, i auto, i menjanje auta, i klip, i sve. Čekaj, ali meni je rezervor na ovu stranu ili na drugu? I kako će uopšte da sipam gorivo? Ja nikad nisam sipao gorivo. Ja ne znam kako će reći ovom čoveku da mi sipa se 1000 dinara. Šta troši ovaj auto, benzin ili dizel? Ćao. 1000 dinara benzin. Vreme je da odemo da provozamo malo auto na neki dalji put, pošto smo sipali gorivo i da pojedemo nešto malo kvalitetnije. Nalazimo se na autoputu, imamo sigurno nekih 20 km, 30 do te lokacije, da jedemo nešto malo kvalitetnije i da potrošimo ovo gorivo što smo sipali. Kako ide auto? Samo da ne sazna ovo Nokia. A saznaće, kako neće saznati? Jao, ljudi, ne znam šta sam uradio, brati, da li će uspeti auto da se spasi, jer sam čuo da kada sipate pogrešno gorivo, bukvalno može ceo auto da ode, tako da ću morati izgleda Peđi novi auto da kupim, ali tu su najbolji majstori, tako da ja se nadam da će rešiti, jer smo na vreme ustanovili. Brate, je moguće se podigne ovoliko visoko ovoliki džip. A šta treba generalno da se uradi, jer ono treba... Pa sad tu ima skidanje, razmontiranje, znači mora rezervar dole, sipao si pogrešno gorivo, to ne valja, brate, znači tu sad auto ne može dalje. Pa jel to može se reši? Može, ali potreće to. Neka sedim, ja čekam, samo molim vas, molim vas. Sedi ti, čekaj, znači to će biti jedno za 5-6 sati, znači u redu je. Strpljenje spašen. Ništa, idemo da sačekamo. E, Novke, ovo ti je gotovo, rođeni, znači napravljeno sve, spakovano sve. To namučili smo malo, ali sve u redu kako sada treba. Sada radi. Sada radi, perfektno. Hvala to, ti burs, puno. To. Jao, znate ljudi, koliko sam se uplašio. Pa je, važi, namučili se malo, ali sve ti je to, znači sad sređeno. Koliko sam dužan. Ništa, samo teraj ovo odavde, znači što? Sve u redu. Ma teraj, ma bre, to. Ma nema, da. ne, ostavit ću, mora da se ostavi nešto. Nema, ne to, treba, da, da. Ja, evo, vidi, da. Evo, vidi, da, ne, brate. Bolje da platim ovo nego ceo auto. I to je tačno. Hvala vam puno. Sad ti u redu, sve to, sad će da šljaka to i pazi drugi put. Pa ja sam navikao na moj naši benzinac, pa, ja sam mislio to nema sad veze jedno naš, s drugim. Ima, ima, eto vidiš to. Čekaj da ga vratimo malo nazad. Za malo me udario. Opa. E, to, može. Na kraju ćemo lako morati da ga guramo kao što smo ga do ovde gurali. Bože, pomozi. Ajde, Bože, pomozi.
Pa vidi, pa to radi. Pa to radi. Dobro je, dobro je. Neću ovo više u životu da vozim ovaj auto. Idem odmah da ga vratim. Stigli smo, idemo sada kupimo palačinke za mene i kamermana, tako da ajmo. O, kakve su ovo palačinke, ljudi. Zamisli se prost Eurocrem po ovome. Pogledajte kolika palačinka, veća od Audija. Miriše na Nutellu. Ajoj, ljudi. Da li dumaže malo volan krem? Meni ovo da je neko uradio u autu, ja bih ga stvarno zapalio, ljudi. Ajmo da provamo palačinku. Auto radi kao nov, hvala mnogo majstoru, znači lik je doktor, uspeo je da popravi jako brzo auto, sve je rešio, još ništa neće da naplati. Pričali smo, dao nam je da snijamo, pogodite zašto, i on je youtuber, tako da ga svi subscribeujte, imate ovde njegov kanal, molim vas ljudi, znači da ga podržimo, lik je legenda. Peđa ne zna ništa šta se desilo, tako da zovem Peđu da mi vrati naš auto i da konačno vozim normalan auto, ne više ovaj. Ceo sam se istresirao, za njega imam jedan poseban izazov, odnosno sad ću ga zovem, reći ću mu da dođe do ovde i ko prvi dođe dobit će 20 evra, a on i ne zna da sam ja bukvalno pored toga, tako da easy 20 evra. Ajde pozovemo Peđu i da mu zadamo izazov, pošto neću više vozim ovaj auto, boli me uvo. No, zove nuke. Sjajmo. Halo? E, Peđa? Jesi, čujemo? Čujemo se, jesi blizu ovde? Jesam, evo, krenuo sam. Tu sam, za 2 minuta. Trkamo se sada do Shopee. Ko dođe prvi dobija 20 evra od gubitnika. Može? Ajde, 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 ajde. Tu sam za 2 minuta, ajde, brzo, ajde. Ajde, ja sam još brzi, ajde. Ajde, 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 ja ću pre doći. Ljudi, mi smo udaljeni 30 km do tog mesta. On ne zanima mi, ja ću da jedem. Nek se trka on sam sa sobom. Ljudi, što je najveće, mi smo bukvalno na sekundu od shopping centra, parkiramo i mi dobijamo naših 20 evra od njega. Kako sam ga zeznao, brate, ja sam odmah pored, zato sam u izazov da dođe na mesto gde sam ja već. On je verovatno već negde tu, moram da budem brži od njega. A i ako on bude brži, ja ću reći to je do Audija. Evo nas, stižemo. To je to. Evo ga, parking, ja se nadam da on nije došao. Uspeli smo, došli smo pre njega, tako da dobili smo 20 evra, ljudi. Pojao sam palačinku, sad ćemo pozvati Noketa, da imamo dalje stigo na cilj. Na cilj? Da li to postoje u glagolu? E, Peđa. E, Aco, jesi stigo? Da, evo me ovde iza Shopee-a, na parkingu. Čekam te ovdje već 15 minuta, jesi normalan? Ajde, nemoj da se dereš, sad ću stići za 3 minuta, čekaj me. Gužva je, gužva je, ajde. Pa da, samo ti upu gužu, brate, ali dobro, ja sam te bar pobedio, ćao. Pa jesi, jesi. A ovo on je stigo. Mogli bi mi još po jednu palačinku da pojedem, a? Čekam Peđu već 15 minuta, ja ne znam gde je on, zašto je pobegao. Ovde smo na parkingu, tako da dobio sam 20 evra, a on dok ne dođe, vi pogledajte ovaj ovde video.